Антуан де Сент-Екзюпери, Мали принц, глава 21. Тада се појави лисица. Добар дан, рече лисица. Добар дан, учтиво одговори мали принц, који се окрете, али не виде ништа. Ебо ме овде, рече један глас под јабуком. Ко си ти? Врло си лепа. Ја сам лисица. Дођи да си играмо, предложи мали принц. Тако сам тужан. Не могу да си играм са тобом, рече му лисица. Нисам припитомљена. Ах, извини, рече мали принц. А онда размислиш и додаде. А шта то значи припитомити? Ти ниси одавде, рече лисица. Шта тражиш? Tražim ljude, reče mali princ. Šta to znači pripitomiti? Ljudi imaju puške, reče lisica, i oni love. To je prilično nezgodno, ali oni gaje i kokoške, to ih zanima. Tražiš li kokoške? Ne, reče mali princ. Tražim prijatelje. Šta to znači pripitomiti? To je nešto što se odavno zaboravilo, reče lisica. To znači stvoriti veze. Stvoriti veze, upita mali princ. Naravno, reče lisica, ti si za mene samo dečak sličan stotinama hiljada drugih dečaka. I nisi mi potreban, a ni ja tebi nisam potrebna. Ja sam za tebe samo lisica slična stotinama hiljada lisica. Ali ako me pripitomiš, bit ćemo zaista potrebni jedno drugom. Ti ćeš za mene biti jedini na svetu, ja ću za tebe biti jedina na svetu. Počinjem da shvatam, reče mali princ. Postoji jedna ruža, mislim da me ona pripitomila. To je nemoguće, reče lisica. Na zemlji ima svega i svačega. Ha, to nije na zemlji, reče mali princ. Lisica je izgledala vrlo radoznalo. Na nekoj drugoj planeti? Da. Ima li lovaca na toj planeti? Upita lisica. Nema. Gle, pa to je zanimljivo. A kokošaka? Nema ni njih. Ništa nije savršeno, reče lisica. Ali lisica se vrati na svoju misao. Moj život je jednoličan. Ja lovim kokoške, ljudi love mene. Sve kokoške su slične i svi ljudi su slični. Meni je ovde pomalo dosadno. Ali ako me ti pripitomiš, moj život će biti kao basjan suncem. Upoznaću bat koraka koji će biti drugčiji od svih ostalih. Drugi koraci me teraju pod zemlju. Tvoji će me kao muzika mamiti da iziđem iz rupe. A onda pogledaj. Vidiš li tamo dole polje punog žita? Ja ne jedem hleb. Žito mi ne znači ništa. Žitna polja mene podsećaju ni na šta. To je žalosno. Ali ti imaš kosu boje zlata. Biće divno kad me pripitomiš. Žito koje je zlatasto podsećaće me na tebe i ja ću voleti šapat vetra u žitu. Lisica ućute dugo gledaše malog princa. Molim te, pripitomi me, reče ona. Vrlo rado, reče mali princ, ali nemam puno vremena. Moram pronaći prijatelje i upoznati se sa mnogim novim stvarima. Čovek poznaje samo one stvari koje pripitomi, reče lisica. Ljudi nemaju više vremena da bilo šta novo upoznaju. Oni kupuju gotove stvari kod trgovaca. A kako nema trgovaca koji prodaju prijatelje, ljudi više nemaju prijatelja. Ako hoćeš prijatelja, pripitomi me. Šta treba da učinim, upita mali princ. Moraš biti veoma strpljiv, odgovori lisica. Prvo ćeš sesti malo dalje od mene, eto tako na travu. Gledaću te kričkom oka, ti nećeš ništa govoriti. Govor je izvor nesporazuma.
ali svakog dana prilazit ćeš malo bliže. Sutradan mali princ dođe ponovo. Bilo bi bolje da si došao u isto vreme, reče lisica. Ako dolaziš, na primjer, u 4 sata popodne, ja ću biti srećna već od 3 sata. Što vreme više bude odmicalo, ja ću biti srećnija. U 4 sata bit ću već uzbuđena i uznemirena. Otkriću cenu sreće. Ali ako budeš dolazio bilo kad, ja neću znati za koji čas da pripremim svoje srce. Potrebni su čitavi rituali za to. Šta je to ritual, upita mali princ. To je nešto što se davno zaboravilo, reče lisica. To je ono što čini jedan dan različitim od drugog, jedan čas od drugih časova. Kod mojih lovaca, na primjer, postoji jedan ritual. Oni četvrtkom igraju sa seoskim devojkama. To je dakle divan dan. Idem u šetnju čak do vinograda. Kad bi lovci igrali, kad im padne na pamet, svi bi dani ličili jedan na drugi i ja ne bih imala odmora. Tako je mali princ pripitomio lisicu, a kad se približio dan rastanka, lisica reče: Ah, plakaću. Sama si kriva, reče mali princ. Nisam ti želeo nikakvo zlo, ali ti si htela da te pripitomim. Naravno, reče lisica. Ti me ništa ne dobijaš. Dobijem, reče lisica, zbog boje žita. Zatim dodade: Idi, pogledi ponovo ruže. Shvatit ćeš da je tvoja jedinstvena na svetu. Vrati se onda da mi kažeš s Bogom i ja ću ti otkriti jednu tajnu. Mali princ ode da ponovo pogleda ruže. Vi uopšte ne ličite na moju ružu, vi još ništa ne predstavljate, reče im on. Niko vas nije pripitomio i vi niste nikoga pripitomile. Vi ste kao što je bila moja lisica. Bila je to obična lisica, slična stotinama hiljada drugih lisica. Ali ja sam od nje napravio svog prijatelja i ona je sada jedinstvena na svetu. Ruže su se osjećale veoma nelagodno. Lepe ste, ali prazne, nastavi on. Čovek ne može umreti za vas. Naravno, običan prolaznik poverovao bi da moja ruža liči na vas. Ali ona sama značajnija mi je od svih vas zajedno, zato što sam ja nju zalivao. Zato što sam nju stavljao pod stakleno zvono, zato što sam njoj napravio zaklon, zato što sam zbog nje poubio gusenice, sem one dve, tri radi leptirova. Zato što sam ja nju slušao kako se žali, hvali ili kako ponekad ćuti. Zato što je to moja ruža. I on se vrati lisici. Zbogom, reče on. Zbogom, reče lisica. Evo moje tajne, sasvim je jednostavna. Čovek samo srcem dobro vidi, suština se očima ne može videti. Suština se očima ne može videti, ponovi mali princ da bi zapamtio. Vreme koje si uložio oko tvoje ruže čini tu ružu tako dragocenom. Vreme koje sam uložio oko moje ruže, reče mali princ, opet da bi zapamtio. Ljudi su zaboravili tu istinu, reče lisica, ali ti ne smeš da je zaboraviš. Ti si zauvek odgovoran za ono što si pripitomio. Ti si odgovoran za svoju ružu. Ja sam odgovoran za moju ružu, ponovi mali princ da bi zapamtio.